Veći deo Evrope, baš kao i Balkanskog poluostrva, biće pod uticajem polja visokog vazdušnog pritiska. To znači da će i dalje nebo nad Srbijom biti vedro. U mnogim delovima naše zemlje temperature će biti znatno iznad uobičajenih vrednosti za ovo doba godine. U nekim delovima Srbije do kraja dana živo u termometru popeće se i do 17. podeljka na Celzijusovoj skali. U našoj zemlji, prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u narednim satima zadržat će se pretežno sunčano vreme. Duvaće slab vetar promenljivog smera. Najviša dnevna temperatura biće od 10 do 17 stepeni.